Dobrodošli na Tomić Aleksandar Alt kanal. Preplatite se, udarite likes i zvonce da bi znali kad sljedeći klip izlazi. Trenutno igramo American Truck Simulator, sređujemo našu garažu koja je u Las Vegasu. Imamo dva unapređenja, prvo na tri mjesta i drugo još na dva. Idemo još jedan put. E, sad će da kupimo četiri nova kamiona. Uzet ćemo američki Volvo kamion. Idemo u prodavnicu za kamione. Uzimamo najjaču šasiju. Uzimamo najjači motor. Uzimamo retarder sa 18 brzina. Ovo stavljamo kako jeste. Boju će da uzmemo ovu, stavljamo rotaciju, stavljamo dodatna svetla, stavljamo na haubu ove retrovizore.
menjamo kvake. Tu ništa ne menjamo. Skidamo ove dodatne auspuhe. Zastavite nećemo, nećemo ni overstays. Kad smo to sve uzeli, plaćamo. Poruči, idemo poruči, tako 4 puta. E, napravili smo sad grešku. Jer greškom sam rekao da ću ja da vozim, mesto da idem u garažu. Sad mora da se čekamo pa da uđemo ponovo, isto ovo sve da uradimo. Vraćamo se ponovo u prodavnicu. Sve radimo ponovo. Znači idemo šesti. Promeni konfiguraciju. Šasiju zadnju dole, motor zadnji, prezadnji, odnosno zadnji. Idemo retarder sa 18 brzina. Ovdje ne diramo ništa. Thank you.
sklanjamo auspuhe, potvrđujemo poručbinu, idemo po ruči, neću da vozim, idemo jedno mesto, pa idemo ponovo. Treće mesto, odnosno četvrto. I peto mesto. U prodavnici smo završili. Idemo sad u najam vozača. Imamo radnike u Las Vegasu, imamo u Arizoni, u Phoenixu. Idemo u Phoenix. Izabiramo prvog, idemo u najmi vozača, ulazimo u garažu i kažemo koje ćemo mesto da mu damo. Pa idemo sledeće. Isti se postupak ponavlja za sve. Sad idemo u upravljanje garažom da vidim je li moj kamion. Gde je moj kamion? Idemo upravljanje kamionima, u stvari. Evo ga moj. Uzimam moj kamion. Kažem, vozi ga. E, sad je sve u redu.